vidi koliko tako ja vidim kako raspada nevjerovatno. Upovi televiziju. Da, onda izvodi ključ iz njega. Uza se zanese. Gradilište u potpunosti obezbeđeno tako da su svi prolaznici bezbedni i ja se zaista radujem da ovako uspešno ovo se odvija i pomalo je, mislim, i senzacionalno ne samo za Subotičane nego i uopšte za sve ostale koji budu gledali. Kao što vidite, juče smo izvršili potrebne pripremne radove. Danas smo pristupili rekonstrukcije. Materijal danas ne odvozimo, sutra odvozimo na gradsku deponiju na kojoj će se na pripremnu lokaciju na kojoj će se učiniti reciklažni materijal. Da li vam vreme ide u prilog i da li postoje neki vremenski uslovi koji bi na neki način omeli radove? Vreme kako je odgovarano, ima dosta vlage u vlasti, pa nije potrebno. Ovo je kultura je. Baš opet nije hladno, ne mrzne. Vreme odgovarano.